svi vi koji mislite da je nama dobro, varate se. Misli se. Opo. Da, da se zove. Kupina, pa kupina. Nova taktika, četvrdošća. Ovo je najveće. E, a kak se ide dolje? Na guzici. Na Drenova. Ovo je neki osmi. Ja bih vas vodio, ali nisam nikad išao ovdje. Išla sam spretna. Četvrta lovačka. Peta domobranska. Pa mi se ljudi iz kapljene. Ne pitaj šta je bilo. Je to neki palac? Koji ili? Gdje vidiš palac? Ovo je ovdje. Možda onaj za sreću. Ne, ja mislim da je to i tako neki ženski. Vidi, vidi ti taj palac. Misliš neki ženski ili? Si uhvatao toliko veselo da si pomislila na muški dio. Prosti, moguće, samo pali nešto. Moguće, da. Toliko se nasmijala, mislim. To je samo drugo. Moguće, moguće. Ništa. Ne ide dalje. U primarju, možda bi išlo. Možda si pero, ali djetlić nisi. Znači na drvo popeti se neće. Malo požurite jer ovo služe se nastavlja. Drvo? Da, da. Pa nisam normalan, pusti me. Otak se drogiram, baš sam poludio. Evo, kako su pale tri komada jedno na drugo? Doklizili su od ozgor. Au! Sorry. Ma da, ovdje nije problem. Šta je? Pa gdje ste Miro? Da je, gdje vam kečingari? Savratite skupinu gore da ide s nama. Da, da. Mi smo tražili, nema ništa. Drugi krug. Mi smo sa četvrte lovačke. Hvala, mobitelo. Ovih 29 ljudi iz Vinkovaca nije našlo vaše. Naći se ovi, ne možete naći ništa. Zato što ste imali koordinaciju? Jeste. Evo tu mene. Девочка, что ты трашишь? Jan Konjić. Mene ovo da vidimo. Evo sad samo ovdje. Šta kažeš? Pronalazač Dejan. Algice. Na ovoj kasi. Pa jedan iz Šreka. I kobasica i slanina. Jeste čuli? Jeste vi šapice možda? Ne. Šapičetine. Pa gdje ste krenuli? Šaponja. Sad. Jočka ima konča dva, oba sta lepa bela šimelna. Tim tingel, tim tingel, tim tingel, tim tingel, veselo je srce moje. To je to.